It was not makeup. Makeup minute. Я ваш еще сам села на каже. На каже сам се. Nego da mi krenemo. Prvo što nam treba. Ne. Ne može. Ne radi. To je to lopti kod Kineza. Ali nije ovo. Slabo da kaže. Slabo. Žuta. Crna bre. Još malo da ga spustimo sam dole. Dobar dan. Ne izgledam loše. Let's go. Zašto je ovo jebe? Tiša. Za... Odem u oči jebote. Ne bi se više s ovim igru. This. Uslice da nakažima. Fuck. Fuck. Ja, ich mache so Usen. Sag ihm was. Hier vorne. So, stell. Nee. Da, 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 da se otvaram sve. Da počne. Ajde. Imam nešto. Kako lijepo izgleda. Gotovo. Šminka. Gde se otvoraš? Nema četkica. Sad ću nađe, nema. Ipak me brzo našla. Ljubičasta. Evo. Ova mi se sviđa. Ova mi se sviđa, tako da ćemo nju nametnemo.
тоже сюда. Что? Сад за обрывало. Я саму зову жуту. Навали, нема же жута, мора. Ама црно. И овак. Чекай, ево. Шта я радил ово? Ево, црна яква сарана. Ovo već valja koliko snimam, 6 minuta, 33 sekunde. Biće dugo za update. Upload je vrga. Ja to sam se stavio crno. Šta još imamo? Ja vem ti, gdje ćeš? Opet ja s ovim. Aj, dobro. Ovo sam ljepši 100 puta ovako, ej. Ma vjeruj. Ja, ljudi, pa šta sam ja zaboravio nacrta? Ne da vam pokažem. Vidjet ćete. Ja sam lijep, jebem ti. Aj, stupio mi se špic. Moram ga noštit. Ja mislim, ne da se kačim za tobo. Let, kako nam dobro bravo, vidiš, evo. Evo kako će ja biti za 100 godina, mislim. Ne bi se vrijeđa, mogu biti ovakav, et. Joj, jeme, ti. Ja opet ova trajena, vjera, to je tu. Vas izdas. Karmi. Ne da treba ovo na usne, ne možemo svanti. Ja sve go. Joje, ja sve da se farbam. Naravno što ne smijemo izostavljati. Tu je O. Što kako izostavljamo, bit će znači baš. Moramo biti ko indijanac. Aš, ajmo na onaj indijski način.
команду отлиться на интернете. Бет. Я бам, ты гледаш шта сам урадио. To bi bilo to, ljudi. Ja se nadam da sam ispao lijep. Jadga, to je to. Vidimo se u sljedećem klipu. Vozdrav!